Poštovani prijatelji, evo danas malo da snimimo ovdje. Izašao sam da se prošetam i da pogledam ovaj sajt gdje se ljudi prijavljuju za vakcine. Evo dole vidite, sve je to dosta dobro organizovano. Ljudi mogu doći kolima, ali je vrlo bitno da se prvo prijave unaprijed. Bez prijave ne može ništa da se uradi. Sve se radi dosta brzo i nadam se da su te vakcine delotvorne. Ja još uvijek nisam, ali ću verovatno, ukoliko bude bilo moranje da se ide, da bi se putovalo, da primim i ja tu vakcinu. Za sada se ne osjećam baš komotno nešto puno. Evo ga moj rođak, stari ženi, rođak Ilija. Ilija se odmara ovdje. Gdje si bre? Ti me opet nalaziš na klupi, jel ti to imaš običaj da penzionere tražiš po klupama, gdje možda ih nađeš drugdje? Tako. Ajmo ovdje, ajmo tiše. Hoćeš tamo se šetaš? Pa tiše, tiše, tamo je od, zbog buke ovdje glavna ulica. Ovo, tako onda, je, upravo si, upravo si. Glavna ulica, pa onda... Ja nisam znao da ti hoćeš da snimaš malo ovo, pa onda... Pa ne, da čujemo malo neke novosti. Evo više ovdje kako se ljudi prijavljaju za vakcine. Da. Ti se nisi vakcinisao, nisi? Pa nisam još, ali planiram, tako da. Ja ću ako me nateraju samo, ako me ne nateraju, ja mislim da ću proći i bez vakcine. Misliš da ćeš proći, dobro? Pa, verovatno, vidiš ko strade. 90% koji stradaju su ljudi koji već imaju neka prethodna oboljenja, koji da. Su hronični pušači, narkomani i tako, tako da ne moraš oko toga da brineš. Hello. Mislim, zavisi dosta i od imuniteta, onog tvog prirodnog, nije baš sve na tome bazirano, ali... Oni koji su zdravo živjeli, koji imaju dobar imunitet, nasljeđen, oni, ja mislim, nemaju da se bar puno plaše ove bolesti. Jeste je opasna, ali nije da. Tako strašno. Mislim, ti kad gledaš onu statistiku između država, broj obolelih i koliko je umrlo, svuda je negdje između 0,5% do 2% umrlih od broja obolelih. Tako da nije to baš katastrofalno, ali tamo u sredinama koje su gusto naseljene, gradovi i to, koji imaju veliki broj stanovnika kao Beograd, recimo Novi Sad, Niš, Kragujevac, kod nas pa i ovdje u Americi, New York, Los Angeles, Chicago, tu su ti vodeći gradovi po broju umrlih na 1000 stanovnika, tako da, da. Ima to dosta razmjerno sa populacijom, sa gustinom naseljenosti zapravo, ali... Pa dobro, znači, ta bolest, to je jedan od problema koji imaju sada ljudi u celom svetu, pa i u Americi. Ima i drugih problema, znači, posao, mnogi ljudi koji su radili to u nekoj turističkoj... Industriji su ostali bez posla, restorani su sad počeli da se otvaraju, evo prošle... Jesu. Nismo bili ovdje u Long Beachu, da, vidio si da je to popušteno. I od danas je Long Beach proglašen za onu oranž... Naranđastu kao zonu, nije više crvena, nije tako opasna, znači popuštaju se mere, počet će mnogi biznisi da rade i verovatno će početi opet ljudi da dolaze. Ajmo vam da vidimo. Pa i tamo kod nas isto, znaš, proporcionalno, ako se smanji broj umrlih ili obolelih na 1000 stanovnika, da. Oni polako popuštaju s tim merama, ali neki gradovi poput New Yorka, pa i sad u Los Angelesu su rekli, da. Da će početi polako. Mi smo jedan od dela Los Angelesa, tako da... Šta misliš o ovim stanovima ovdje? Da bi volio da kupiš neke? Pa, šta misliš? Ti si ovdje, ti si odavde. Ja ovdje dolazim povremeno, samo preko zime. Ne znam, će misliš su cene strahovito skupe. Šta misliš koliko vredi? A ne, ovdje su, ja mislim, oko 800-900 hiljada dvosobni stanovi. Zbog pogleda na Pacifik, ili tako? Pogleda na Pacifik i ono u aprilu su ovdje autotrke. Dobro, lepo je ovdje sređeno, nema šta. Dole vjerojatno imaju salu za džim, imaju bazen ovdje dole. Vidiš dve linije za vakcine. Da. Dve linije, ljudi čekaju. Stvarno čekaju, Amerikanci su se ozbiljno... Evo više, ovdje se više provjerava da li su... Pokazuje da li je prijavio se i ovaj... I to je danas jeste, radni dan. Ide dalje, da li viš. Znači, niko više ne radi u Americi, pogledi ovo. Ajde, razumijem, tamo petak, popodne i subota, I pa da budu ovolike linije. Ono obeleža ovdje zeleno, znači može da ide. Evo vidiš, to je tako lepo organizovano. Evo, u Americi neki put kad čovjek vidi ove redove koliko su veliki, pa se uplaši, kaže, jao, kad ću doći na red? Međutim, sve se jako brzo odvija, sve jako brzo ide. Još koliko ima na parkingu tamo, 3-4 reda? Da.
Pa dobro. Ovo baš nisam vidio da ima toliko, verovatno i ovaj mali strah, ne mali strah. Pa ne mali strah, ne, oni su sad povećali da svi od 50 godina pa najviše mogu da se vakcinišu. Da se vakcinišu, tako je. Tako da je zato sad bio, jedno vreme je bilo ovde... Od 65 je bilo pre. 65 je bilo onako, prvi dana gužva, pa sada je sve manje i manje. Svi od 50 godina pa najviše. Kako to ljudi. Idu brzo, prolazi nekoliko provera. Da ne bi neko drugi ušao i ne bi neko drugi primio vakcinu umesto vas. E, moja Ilija. Ali slažem se da ako 80% stanovništva se vakciniše, da bi trebalo drastično da se smanji broj obolelih. Pa smanjuje se, evo kažem ti, evo Lomnić je prešao u tu narandžastu zonu. Narandžasti crvene, već, tako je. Da. Već može da se normalnije živi, radi. Restorani neki rade. E, sada, mnogi ljudi koji zamišljaju, žele da dođu u Ameriku. Nedavno je jedan mlad čovjek u crkvi, ja sam ga sreo, on je došao pre nedelju dana, bukvalno, ne znam da li je našo smeštaj, da li se smestio. Znači, on namerava ovde da se školuje, pa verovatno kasnije da napravi papire. Pre neki dan sam radio na jednom poslu i čuo sam kako dvojica farbara, jedan farbar i jedan drugi kontraktor, pričaju nešto i spominju kojote. Sad, s obzirom da ja znam šta su kojoti, nisu to kojoti, one životinje šumske koje kao što većina ljudi hodaju misli, da. Same, koji su usamljeni kao kojoti. Kojoti su ovde turistički radnici. Turistički radnici koji prevoze ilegalce iz Meksika za Ameriku. Međutim, ovaj čovek je spominjao, ja sam ga pitao, dobro, kaže mi koliko koštaju sada kojoti, koliko naplaćuju. Pa kaže, od Hondurasa, to je negde, valjda, Centralna Amerika, pa do Amerike, sad negde oko 14-15 hiljada dolara. 14-15 hiljada dolara, ali vi ne idete prvom klasom, nego idete preko livade, pa onda mora da se preskoči nekoliko zidova, da se prođe nekoliko granica. I ono što je najgore, treba kad se dođe ovde, da se nađe neki posao kao ilegalac. A sada je sve teže naći. Neko vreme, kada construction radi dobro, kada radi, evo ovde izgleda čekanje tamo za oni koji dolaze peške da prime vakcinu. Da. Čekaj, evo dole i policija. I dole kod onog akvarijuma ima red za ove koji peške dolaze. Da, da, da. Evo, sad se raščistila malo gužva, a dobro, dolaze i dalje ovaj s kolima. Da. Policija ima na svakom ćošku. Evo, ovde je to stvarno zaista organizovano fenomenalno, svaka im čast. I zato se i smanjio, verovatno, ovaj broj obolelih i nadamo se da će biti uskoro slobodnije sad. Po pitanju putovanja, da li ćemo putovati ove godine u Srbiju i pod kojim uslovima, vidjet ćemo. Sad definitivno traže, čak i kad se dolazi u Ameriku, da se uradi taj test da ste negativni na koronavirus. PCR test. PCR, da. Da. E, dobro, mi smo krenuli tu priču samo dolaska u Ameriku. Znači, mnogi kažu dođu da u Europi Ameriku. To skoro svi traže. Aha. Samo Portugal traži od Srbije da pored tog testa priznaju da su primili go, onaj koji je bio poništen u zadnjim minutama. Nije vadi, to se traži. Pa to stvarno prelazi svaku granicu. Ilija, da li si ti pričao sa tim našim ljudima koji su došli ovako turistički u Ameriku pa su poželili da ostanu i onda su hteli da naprave green kartu? Pa, znaš šta? I koje su varijante za to? Ja sam puno priča tih čuo za 30 godina i sad, pre je bilo lakše, daleko lakše i sa ženitbom i to, međutim sada mnogo je otežano, ali nije nemoguće, stvarno nije nemoguće. Dobro, nije nemoguće, ali dođe... košta, pazi, da, ja sam čuo da sada ti ako hoćeš da nađeš nekoga ko će pristane da se sobom venča za papire, to je sada neki 30.000. Ja kad sam došao u Ameriku, 98. to je bilo oko 5.000 sada. Ja mislim, to se zavisi od slučaja do slučaja. Znaš šta, onaj ko nađe posao i potrebno mu ima para, on će možda i da plati 30.000. Dosta ovih iz Indije i tako što dolaze sa parama ovde, pa, oni mogu da... Pa ako njih je to i skuplje, pa da ja sećam kada je, kad sam ja došao u 98. Radio sam s nekim Kinezima i onda smo baš nešto pričali, tada ja, moj drugar je bio u tom procesu i pitao je li koliko košta ovaj green karta, ovaj
za Kineze, pa kaže to je 34.000 bilo pre toliko godina. Sada je to još više kod njih, jer oni imaju definitivno imaju pare, imaju gde da ulože i njima je potrebno nešto sigurno što će da radi. Znam da su i oni dosta postali rigorozni, otežavaju, dugovlače te slučajeve i ljudi dugo čekaju za to. Posebno sad za vreme Trumpa što je bilo. Da. Međutim, znaš šta, oni koji bi dolazili, najiskreniji savjet im je da gledaju da se udaju ili da se ožene. Znači, za stvarno. Za stvarno. Pa makar i plaćali sve troškove oko stana i hrane i to, glavno on će dobiti posao i bit će na svojim nogama. Sad vreme radi za njega što je duže u tom braku, veće su šanse da će da prođe. Da. Međutim, možeš ti da oženiš isto nekoga za pare, da mu daš neki deo novca i ono, na rate da mu plaćaš posle. To dobro, postoje, sve te opcije postoje. Sve te opcije su okej, ali postoje neki zakoni, bračni zakoni, da. Gde ljudi nisu svesni u šta ulaže. Ulaze. To je tačno, znaš šta? Ja znam sad jednu priču, ja moj prijatelj svojevremeno, on je našao devojku s kojom teo da se, koja se malo zabavljao i onda se ono ženio s njom i on je bukvalno planirao samo da bude s njom za papire, tako su se dogovorili. Međutim, pošto je on bio onako lepuškasta, ona je bila, eto, već vreme da zaudaju. Pregazila je vreme. Ona se njemu poturila, rodila mu dvoje dece, evo i oni dan danas žive srećno, imaju čak i unuke i to je jedna ovako lepa priča. A bio je brak iz ljubavi prema novcu, je li tako? Pa ne, bila je namera, znaš, ono kao, ajde, daj samo da napravimo venčanje, da se dobije green karta, pa ćemo posle da vidimo. Pa, znaš kako? Ali to je srećna okolnost, to je srećan završetak. Znam i jednu priču predno 10 godina u crkvi, šta se desilo, da jedan dečko koji je dolazio i igrao je futbal tamo u crkvi i sad u jednom momentu počeo da se žali i počeo je da lobira, otprilike da traži neke ljude koji mogu da mu završe posao. A taj posao je bio, on je tražio kao, jao, eto, ja nemam od čega da živim, u krizi sam, treba da se ženim, a nisam u mogućnosti da napravim svadbu, da li možete vi da mi pomognete, da li može crkva da mi napravi svadbu. I on je našao jednu ženu koja je to njemu izgurala, da su u jednoj maloj crkvici njemu bukvalno napravili svadbu, čovjek je dobio i poklon, dobio čak $1800 u poklonu, u kešu, džabe, svadba, sve živo. On je oženio Meksikanku, mladu, debelu, našao je, on je bio onako lepuškast, znaš kakvi su naši ljudi lepuškasti, našao je žrtvu, on se s njom oženio za džabe. Napravit će papire, verovatno. Da, ako ima bila svadba regularna i sve. Regularna svadba, ako ima sve velika slike, svadba u crkvi, čovječe. Znaš šta, oni traže tamo na tom prvom intervju da imaš slike sa svadbe, imaju čitav niz pitanja, koje su otprilike za neke koji su se stvarno oženili, nisu teška, pitaju kad ste se upoznali, da li znaš koliko ima braća, sestara, gde mu roditelji žive i tako. Pitaju te osnovne stvari koje u nekoj ozbiljnoj vezi, a kamo i da se venča, trebalo bi da zna, znaš. Međutim, kasnije postoji neki period od jednog godinu, dve, boga mi, pre će biti blizu dve godine, kada oni dođu da provjeravaju da li živite zajedno. Da. I to dosta često ne idu kod vas kući da vam pozvane na vrata, nego idu kod vaših komšija, imaju vaše slike, jer vi kad ste podelili zahtjev, vi ste dali slike vaše normalne fotografije i slike sa venčanja, sa bilo gde ste izlazili u parkove ili tako. Tako da oni pokažu te slike i sad ako ove vaše komšije kažu da, mi smo ih videli, oni ne žive, ili ovaj momak živi tu, ali devojku nismo videli, ili obrnut slučaj da devojka je tu, žena je tu, ali on nije, onda mogu da imaju problem. Mogu da imaju problem i to može da im... Na kraju će dobiti papire, ali se radi o tome da će da im to uzme vremena dok je dobio tu konačnu zelenu kartu. Nekad može da traje i 2-3 godine da imu dugoče. Više ovaj linija još uvek ovde traje. Da, pa linija, ne, linija je velika za to. Tako da... Da, vakcine. Ja mislim će Amerikanci za 2 meseca, 3, preko 100 miliona vakcinisati, sigurno. Pa, predsednik Biden je rekao da u julu želi da otvori Ameriku kompletno. Da. To se zavisi od broja ljudi koji se vakciniše i... Pa možda i to rešenje, znaš šta. Medicina nije naša struka. Nije, ne. Ali, mislim da je ova... Jeste da umiru ljudi, ali srazmerno broju. Problem je što ovaj mutira, što se stalno uvećava, što stalno je prisutan. Nema jedan vremenski period kao grip, ili recimo 3 meseca, pa da nestane negde u aprilu i da ga više nema do sledeće zime. Da. Nego plašim se da ćemo možda s njim da živimo još duži vremenski period. Sve ćemo, vidjet ćemo u ostalom. Da.
da ne dajemo nikakve prognoze. Kaži mi, da li ti znaš neki primjer od tih brakova za papire da se završio neslavno ili ja sam ovdje 30 godina te podsjetim, znači znam dosta njih. Znam jedan bračni par se vratio tamo za Beograd baš. Oni su se razveli i venčali su se. I oni i ona su se, međutim, njih sreća puno pratila, jer su oni dalje nastavili da žive zajedno. A kako se zove, ti njihovi, sjećam se da je kod, valjda, te žene od tog momka, došao je, su ovi iz emigrationa, pošto ih nisu našli kod kuće. Pa su otišli kod njenih roditelja tamo gdje su imali, ona je popunila te papire gdje joj roditelji žive i to. I kaže, njen brat je otvorio i ona, oni pitaju za nju i za njenog muža. I ovaj brat sam iznenađen, kaže, kakav muž? Pa nije ona udata. Znaš, nije imao pojma o tome. I tako, da, da. I dešavaju se takve stvari i mislim, moraš biti oprezan malo, znaš. Ne možeš ti to da samo misliš, sad sam se oženio ili sam se udala i dobit ću papire automatski. Da. Moraš biti jako oprezan, mada kažem ti nije to teško dobiti, samo ako si normalan, bez straha i ako, najbolje bi bilo kad bi živao s tim partnerom ili partnerkom, da, tako da malo upoznate da jedan drugog pravi, i tako. Da bude sve kako treba. I, a da li ti znaš neki intervju, loš primjer, nešto da se loše završilo? Pa si bio sa mnom kad smo razgovarali s onim tipom, ti zaboravio. Čovjek je se oženio, on je iz Guatemala oženio odavde, Portorikanku. I šta se desilo? On je sve njoj prepisao, njegova je kuća, on je otplatio kuću, sve. Čovjek je radio vredno dan i noć, 7 dana, znači 7, 24 sata. Da. Ti ga pozoveš u 9 sati, uveče on dođe sa onog posla, mislim da ide kuću, on dođe kod tebe da ti to popravi. Zato što znam, on je meni popravljao, radio kod mene kao plamber. I šta se desilo? On, ajde, prepisat ću ne celu kuću, nego ću staviti tebe na, kao vlasnika kuće. Kamion koji je 60.000 platio, to znači ti lepo ga je stavio na njeno ime i otišao je za Ekvador. Zapravo advokati su ga najviše prešli. Oni su mu rekli, znaš, po velika je emigracija iz Ekvadora u Ameriku i ti ćeš morati ići u Ekvador nazad i tamo da čekaš zelenu kartu. I čovjek je lepo otišao, kao za godinu dana će dobiti, znaš. Šta se desilo? Prošlo je, sad je već 2,5 godine kako je on tamo u Ekvadoru, još ništa nije dobio. Ja i ovaj moj prijatelj pitamo njegovog advokata, kaže, pa dobit će, kao treba da mu daju i tako, možda što je zbog ove korone, zato što je velika navala emigranta iz Ekvadora. Glavno, on tamo već čeka 2,5 godine, treba je čekati godinu dana. Umeđu vremenu, ženi se smučilo i prodala mu je i kuću i ovaj trak. Si čuo što je čovjek kazao, kaže, $60,000, nov trak je kupio. Ja znam taj trak, on je dolazio, ali nisam znao da ga je kupio nov. I prodala i nestala jednostavno. I sad, ako je podnijeli zahtjev za razvod, tek će onda biti u problemima, znaš, ovako, dok se to... Znači, ima sve i svašta, ali treba biti oprezan. Mislim, najgorna je ona kombinacija ako nekome odmah daš, recimo, 15.000, 10.000, pa onda on može te drži u šaci. Ovako, postepeno, ako ga isplaćuješ, to je bolje, mislim, ako... Dobro, ali to je sve nelegalno, da. Da, to je sve nelegalno, apsolutno je nelegalno. To nikoga ne ohrabruje, ali to je jedan od načina. Drugi način je možda sigurniji, malo, ako imaš neki zanat, ako si radio negdje tamo, čak i ako si radi ove proste poslove kao kuvar, ali imaš ono da si stvarno profesionalac, da znaš da spraviš te specijalitete ili mehaničar, električar, vodoinstalater i dođeš ovdje i nađeš neki posao. I ako te taj vlasnik biznisa zavoli, mislim u smislu da si ti stvarno vredan, dobar radnik, disciplinovan, imaš velike šanse da on tebi garantuje za taj posao. Jer teško je naći, viš ti kako je ovdje, koji je haos. Teško je naći neko ko hoće da radi, znaš. Koji hoće stvarno da radi. Svi gledaju na lak način da dođu do para. Znaš, imao sam ja tih 1000 slučajeva, dođe mi vodoinstalater ili onaj karpenter da mi nešto sredi, da mi stavi jedan zid i to, ono ofrlja, uradi samo koliko da završi da uzme pare. Znaš. Tako da, zbog takvih stvari ljudi su ovdje jako oprezni, ali oni koji su dobri radnici mogu da prođu, mogu da... taj njihov gazda da za njih potpiše papire, da ih sponzoriše i na taj način mogu da dobiju papire. Uzet će i to vremenski period, 3-4 godine, ali
radit ćeš za platu, imat ćeš na čeku svakog svake nedelje, ček nećeš moći zaviti, jer kad radiš bez papira, možeš te ucenjuje ko hoće, dati koliko hoće, platite kad hoće. Pa imaš na da tome je dosta biznisa ovde, bazira se. Da. Znaš, ono, ljudi ti daju keš, daju ti nešto, da, malo neku sumu i tako novca od kojom ne možeš da živiš. Da, da, sve jel, to poznat. Cene stanovanja i potrebe da bi se preživelo. Danas čovek ako radi za manje od $200 dnevno, teško može da preživi. Pa kako, kada, kako gde zapravo? Ovde u Los Angelesu da, u New Yorku da, u ovim velikim gradovima cene, mislim ovo, stanova i cene života ovde su jako visoke. Međutim, ti ako živiš u nekim od ovih državica tamo u centralnom delu Amerike, Tennessee, North Carolina, to, tamo život nije tako skup. Tamo možeš da nađeš jako lep stan za $500-600 mesečno, znaš. Ali su i tamo plate tu oko, mislim, ove, za ove obične nekvalifikovane poslove oko $10-12, znači na sat normalno. E sada, da, ovo silno štampanje para koje se odvija u zadnjih godinu dana od kako je krenula korona, da li će dovesti do inflacije u Americi, da li će doći do nekih ekonomskih poremećaja? Slušaj, inflacija je neminovna pojava, neminovna. Znači, sigurno će doći do inflacije. Međutim, oni nekad drže tu inflaciju vrlo nisko. Kažu, eto, inflacija je 3% prošle godine. Ali su zato cene hrane i onih opštih potreba stanovništva su skočile, recimo, 20%, 30%. Koliko je skočila cena hrane ovde? Skoro 20-30% za godinu dana od kad se pojavila. Znači, 20-30% je skočila cena hrane, ali zato padnu cene automobila, tehničke robe, garderobe i tako. Ja sam bio pre neki dan s ovom mojim rođakom ovde, kažu neke majice koje su bile $19, sad su $5, $4 i oni to sve isto uračunaju kao deflacija. Tako da oni kad traže neki prosek, onda bude 3-4%, to je tačno. Ali one neophodne stvari za život, što je na prvom mestu hrana, su dosta skočile, 20-30%, pa i gorivo je puno skočilo. Jeste, jeste. Ja sam se šlogirao, $2.50 je bio galon kod nas tamo. To je kod tebe tamo, ovde je uvek bio preko $3. E, a sad i kod nas tamo $3.50. Videli su Kalifornija je dobro živio u Kaliforniji, daj da i mi dobro živimo, pa ćemo da dignemo sa $2.50 na $3.50. Sad i kod nas. Ja sam šlogirao, kažem, pa nikad nije bilo piše $3, šta je sad ovo? Međutim, eto. Dobro. Zato je dobro, ponekad doći u Kaliforniju, uvek da ne budeš deprimiran. Pa jeste, ja sam to vidio, to sve zna karticu, platiš karticom, voziš ga i ostaviš ga tamo gde stigneš, da, gde hoćeš. Kad ti se istroši kartica, ideš dalje onda. Mogu ti reći da mi se sviđa Kalifornija, greška je bila što kad sam došao pre 35 godina, nisam se, 34 zapravo, nisam se baš žestoko trudio da ostanem ovde. Pa dobro. Tako da. I da si plaćao porez prvi 15 godina, imao bi veću penziju, da, ne ovako malu. Pa mislim, ova penzija na zadnjih 10-15 godina što sam radio, 20 godina sam radio za keš. To je ona, onaj Nica Trakalice ili ono Catch 21 što kažu. Kaže, ajde sad ću ja da varam državu, neću da plaćam, neću da prijavljam sve što zaradim. I ne plaćaš doprinose i onda dođe vreme da dođeš u penziju i oni ti plate koliko si uplaćivo. Da, ali ako, ali ako si pametno investirao taj novac... Da, kao, taj keš. Da, da. Jer oni ovaj novac od svakome uzimaju za penzijni fond, oni to investiraju u nešto, jer ne bi oni mogli da plaćaju penzije. Znači, to da, mora da se investira u neke kompanije, u nešto što su stabilne kompanije. Kao kad kupiš, recimo, Ford ili General Motors i tako. Ford je davao 7% interes na novac godišnje, ako im 7 godina daš novac za, znaš, da ga oni okreću. Što nije tako loše. No to je više od inflacije. I tako, to je sigurno, Ford je jaka, da, Ford je jaka kompanija, neću ni da propadnu. I ove Boeing, Delta i oni svi su tako nešto davali. Tako da sad, ne znam kakva je sad situacija, ali mogu si ti da izdvajaš, mesto da plaćaš državi taksu i to, mogu si ti da kupuješ te fondove, mutual fondove, penzione fondove, gde ulažeš i kad napuniš 59,5 godina, ti možeš da dižeš taj novac, znaš. Tako da... Da. To je tako to. Tako da, gde je, šta je, tu je, već smo blizu penzije. Pa da. Već ćemo da krckamo te pare. Evo, ljudi idu malo da se promozaju.
ovaj što je kupio, ovaj biznis s ovim malim pedalinama. Da. To je taman uzeo pred samu koronu. I ništa nije. I stajao je neko vreme, sigurno. Ne stajao, stajao celu godinu. Celu godinu tek je stajao. Pre par meseci to krenulo da radi. I sad su krenuli da rade. Da. A i trebalo da mi se otvori privreda. Ja vidim tamo u starom kraju zatvaraju sve sada i to, ali s obzirom da je bio veliki... Ne samo u starom kraju, celo Evropi je. Da, pa je da Nemačka problem. Kaže 22-23 hiljade obolelih svakog dana. To je ogromna cifra. Tamo, kažu, u Srbiji oko 5 hiljada. To su brojke, znaš, za... Ali to je uglavnom sve po tim gradskim sredinama koje su pregusto naseljene i Amerika ipak nije toliko gusto naseljena. Jesu ovi veliki gradovi, ali imaš ti oblasti gde ti možda voziš satima kroz šumu ili kroz poljane. Da. Satima da voziš da ne vidiš živu dušu, tako da...